Jutro su u 7 časova u Vojki u osnovnoj školi Milan Hadžić od 53 biračka mesta u Staropazovačkoj opštini otvorena 4. Pitali smo Vojčane šta oni očekuju od ovih lokalnih izbora. Evo i njihovih nekoliko odgovora. Ne znam ni šta da kažem. Vidjet ćemo. Ne mogu da prognoziram. Šta mislite, da li će biti bolje? Pa trebalo bi. Pa ne znam. Nešto lepo. Da će biti bolje. Pobedu. Da bude dobro, šta drugo može? Više o izlaznosti građana Vojke rekao nam je predsjednik biračkog mesta broj 6. Stranih posmatrača nije bilo, nepravilnosti ja mislim da nije bilo za sad zabeleženo. Izlaznost je oko 28-29% do 16 časova od ukupno 3905 glasača u Vojki.